Medvedova ženitba. Ustade jednog jutra medved Dundo vrlo rano. Otrča brzo na potok i oglednu se u viru. Verovatno je bio zadovoljan svojom slikom, jer se glasno nasmejao i otrčao u šumu pevajući. O medveda brunda, povelika bunda, vredi suvog zlata, hiljadu dukata. Sva će čarna šuma sići za njim suma, veverica lepa. Lija dugog repa. Tako pevajući, nađe se u kraju gde su živele lisice. Izađe pred njega stara lija, pa ga zapita što je tako veseo i otkud je zalutao u njen kraj. A Dundo se pokloni do zemlje, pa reče: Pametnice lijo, daj mi svoju kćer. Ja sam najsnažnija u planini zver. Ruke su mi buzdovan, brdo su mi leđa. U času ću smrviti svakog ko je vređa. Sve je lepo, sve je krasno, al si medo stigo kasno. Čerka mi se mala prekjuče udala za suseda svog, lisca repa tog. Siroto medi bilo je u prvom trenutku vrlo teško, ali se uteši misleći: i bolje što se udala, nisam valjda lud da se ženim takvom dugorepom zverkom. I na umu pade da njegov sused Zec ima vrlo umiljatu kćer. Medo se pred njim pokloni. Sused Zeče, čuj me Zeče sad, tvojom čerkom ja sam rad, da se oženim, dragi Zeče moj, s tobom da se orodim, Zec da budem tvoj. Baš si čudan, medo stvor, sam si truntav, sam si spor, ko da 100 kila nosiš, a Zečevu ćerku prosiš. Ko da 100 kila nosiš, a Zečevu ćerku prosiš. Uzdahnu Dundo kad ovo ču, ali se opet brzo uteši govoreći sam sebi: lud sam i bio što sam prosio kćer brzonogog starca. I ona sigurno voli mnogo da trči, pa bih mogao uz nju negde vrat slomiti. Pa se seti da krezubi vuk ima jedinicu, te pođe da nju zatraži. Vuka zateče gde se pred kućom sunča, pa ga oslovi. Striče vuče, kćer mi daj, ako nećeš dobro znaj, napašće te sav naš rod. Moja ćerka ne gleda veseljaka medveda, medved zimi spava, otekne mu glava, medovinu pije, od zime se krije. A mi smo vuci, svi hajduci, hrabra srca, zuba ljuta, svako nam se sklanja s puta. E, Dundu je najteže bilo što ga je vuk odbio, ali steže srce i pomisli: šta će meni vukova jedinica? Morao bih svaki dan da slušam priče o vučijem junaštvu. U tom skoči s drveta veverica. Bila je sjajne dlake, pa se medi mnogo svide, te je zaustavi. Veverice lepa, udaj se za mene, bit ćemo lep par. Kruščice medene, daću ti na dar. Pođi spoko medvede, veverica ne jede medenih krušaka. Lešnikom se hrani na zelenoj grani. Šta će kuće? Pođe medved dalje gunđajući u sebi. Nisam lud da se ženim vevericom. Morao bih ovako veliki po ceo dan skakati po drveću. U tom
Naiđe na lasicu, pa joj reče što je mogao umiljati je. Lasice malena, budi moja žena, nosit ću te na dlanu, kroz zelenu poljanu, igrat ću ti kolo svaki božji dan. Uzbrat ću ti cavet, još ne uzabram. Ti si, dragi medo, slep, nisi čak ni lep. Hrapavi imaš glas, trapavi imaš stas, a lasicu malenu hteo bi za ženu. Pomisli medved postiđen. Tako mi i treba. Umjesto da zaprosim svoju susedicu medvedicu, obraćam se raznim uobraženim palčicama i naše natra kući koliko ga noge nose. Kad tamo, a medvedica sedi pred svojom pećinom i cedi med. Dundo joj se obrati laskajući. Susedice, medvedice, utaj se za mene. Slušat ćemo ptice sred gore zelene. Ići ćemo svuda, zajedno u lov, stvorit ćemo sebi ispod bukve krov. Hej, njegova suseda nije ništa bolje ni očekivala, pa brzo ostavi posao i potrča mu u susret pevajući. Medveda brunda, povelika bunda, staje suvog zlata, hiljadu dukata. Svađe čarna šuma, sjeći za njim suma, travicom zelena.